dolazi u situaciju da se simpatikus i parasimpatikus nekako udvoje i u taj dorsal se dešava stanje fres ili zamrzavanja, gde životinja da ne bi osetila taj bol, pada u nesvest na neki način, glumi da je mrtva, da bi oterala grabljivca. Međutim, prvu situaciju kad simpatikus oseti da se dešava neka promena, da grabljivac se odalečio ili se desi neka druga situacija, simpatikus vraća krv, vraća energiju, vraća se ono stanje bori se ili beži i svi sisari imaju tu moć da se izbave od grabljivca, da ne budu njihov plen, nažalost ne uvek, ali nekako je to taj spontani proces